Mina, ti joj kažeš, ti si Dževa sestra. Da, to je definitivno. On me tako i oslovljavao i tako me i doživljavao. Tako da ja stvarno imam samo reči hvale što se Džeja tiče. Upoznala sam ga, naravno da ga znam još kao dete. Pevala sam njegove pesmi kao devojčica. 93. sam pevala u Beogradu u jednoj kafani. Tamo su dolazili svi i pevači i podzemlje i ceo grad. I on je tamo došao, čuo me i posle toga je dovodio ljude tu. Onda sam pevala Alibi Pirana. Na kraju sam pevala kod njega u Bombu i na kraju sam otišla za Švajcarsku i onda sam se vratila. Otišli smo kod Marine i Fute i tada je počelo naše druženje i nešto što ću pamtiti celog života. Stvarno me doživljavao kao sestru i nikada nije dozvolio da neko ružnu reč kaže o meni. Kad god je smo radili, on ovako sedne pa plače i onda kako peva, ja kažem, Džej, molim te. Stvarno bio je jako, jako dobrog srca.